krave. Kulja. Mama. Mama. Gde si bre? Se sećaš mene? Se sećaš? A kad mi to ne podneš? Dolazila kod nas da jede. Ova... Nije nam podnajao tri godine. Što ti je ono zatvoreno, Miđo? Mlado mnogo, a? Pa, ja njega i baš kao. O, ma, 15 dana. 15 dana, samo? Ja, ovo me je malo.